Druže Tito, potpuno smo razbili četnike na Trešnjici. Zarobili smo veći broj oficira i žandara. Zaplenili smo dosta oružja. Pored ostalog i one naše puške koje smo im neki dan poslali. I usput, i ovde narod je ogorčen na četnike što su nas napali. Ja se javljam iz Požege. Iz četničke komande koju smo malo čas zauzeli. Iz njihove arhive vidi se da su napad na Užice pripremali u sastavu opšteg napada na nas. Kopija jednog pisma, upućenog kapetanu Hudsonu, koju smo ovde našli, pokazuje da četnici svesno i planski idu u građanski rat, jer se s našom politikom nikako ne mogu pomiriti. Počinju upravo ono što i okupator želi, da se zakrvimo između sebe.